Ja mislim da odgovornost je zapravo tokom celog procesa užasno velika. Meni je neko premijera uvek olakšanje. Mislim da sam na premijeri nekako najmanje zabrinuta. Zapravo, čini mi se da mi je intenzivnije palo ovo igranje prvo, nezvanično, pošto smo zapravo imali jedno igranje koje je bilo, označavalo je kraj rada. A ovo sad susret sa publikom, ja ne znam, ja sam bila u svetlu, ja ne čujem reakcije, uopšte nemam i dalje svest kako je zaista primila publika. To ću saznati vjerojatno uskoro. Taj tekst je nastao iz romana Borislava Pekića Kako pokojiti vampira. Mislim, on je sam napisao radiodramu, a u našoj adaptaciji smo se mi trudili da zapravo mapiramo suštinske probleme i društvene zapravo odrednice koje smo posle drugačije raspoređivali u samoj scenskoj izvedbi. Tako da smo zapravo pravili čitavu tu liniju od same zastave, društva do porodice i tu smo negde ograđivali te teme. Sad, nadam se to čitalo kod publike. U kontekstu samog Pekića na sceni, ja mislim da je Pekić fenomenalan dramski pisac i mislim da se za njegov dramski i radiofonski rad malo zna. Moj otac je također radio dosta Pekića i meni je to negde ostalo kao još od njega inspiracija, kao zapravo odlično štivo za raditi u pozorištu. Što se toga tiče, mislim da zapravo i ostali autori mogu da vredite da razmisle o tome, pošto ima tu stvarno fenomenalnih tekstova. Što se tiče neke vrste angažovanosti u pozorištu, ja negde lično zapravo smatram da pozorište mora da bude neka vrsta polja u kome mi možemo da govorimo slobodno o pitanjima i problemima našeg društva i čini mi se da je to nužnost pozorišta danas. Mislim, ja lično nisam pristalica toga da se u pozorište ide da bi se gledale komedije i laki sadržaj. Mislim da laki sadržaj možemo naći na svim televizijama i da nam ga je možda i previše. Ja imam već neko vrijeme jednu jako veliku želju, ali sad to pitanje je da li će se to desiti i kada će se desiti, uopšte dalje nemam nikakvu propoziciju za taj tekst, ali da, Dejan Dukovski, malo mu jedan ko je prvi počeo.